Meni govoriš šta s mojom sestrom i ti još znaš da je to moja sestra i ti njoj tako prilaziš. Dobro, brate, pusti se malo. Ono, znači, ali nije ništa slušaj, više, ona je rekla... jako se ne nerviram inače. I pozdrav svima, ja sam Simi, dobrodošli u moj novi video. Danas radimo jedan od najjačih prankova, ljudi moji, koji ću ikada snimiti, a nadam se da ću uspjeti. Danas ću da prankujem Goldinita, pošto sam se dogovorio sa njim u grad da snimamo. I ja sam namjerno došao u njegov kraj. Znači, namjerno sam došao u njegov kraj Detelinara da snimimo prank. To jest u kafiću, kao što vidite, trenutno se nalazim u kafiću, da snimim prank. Znači, smislio sam jako dobru ideju, koja je naravno, mislim, teško da će povjeriti, realno, teško da će povjerovati, ali ako bude povjerovao, može stvarno prsnuti. Mislim, ko zna kakva će mu biti reakcija. Ljudi, smislio sam ideju, kao što ste vidjeli po naslovu videa, da sam bio sa njegovom sestrom u vezi, to jest kao juče smo bili na nekoj žurci, ja sam bio na nekoj žurci, sreo sam njegovu sestru, vidjeli smo se, ovo pao poljubac i to je to. I tu ću završiti, razumete, kao na tome osnovu. Ali ću reći također kao da njegova sestra ne bih htjela da on to zna, ali ću mu ja kao reći. Tako da ljudi moji, pre nego što krenemo, znači inače, sad svaki čas treba da dođe Goldinito. Čuli smo se sad, znači stavit ću tamo kameru. Obavezno svi udarite like, znači ako na ovome klipu, ako ovaj klip ne zaslužuje 50.000 lajkova, ja stvarno ljudi onda ne znam šta zaslužuje. Znači ovo radim na svoju odgovornost, jebi ga, ovo je drugo je kad sam prankao Mitra za devojku njegovu, ovo je ljudi sestra, tako da ako ovaj video ne skupi 50.000 lajkova, stvarno ono, ne znam, smorit ću se, presvaću godinu dan del. I također svi se subscribe-ite, znam da pola ljudi koji me ne gledaju, mrtvi vetar! Pa znam da pola ljudi koji me ne gledaju nije udarilo subscribe, tako da svi udarite subscribe i udarite to zvonce. Nešto ljudi, znači svaki čas treba dođe Goldinito, idem ja da stavim kameru, pa polako da krenemo prank. I da uključim na telefonu mikrofon i ono što sam također zaboravio, zapratite me na Instagramu simisfvs, jako mi fali malo do 100.000 followersa, tako da udarite i follow na Instagramu i to, idemo u prank, uživajte. Skrrr! Koliko ti treba, bro moj? A šta ćeš? A nisam, koliko, 15 minuta? Gde si, evo? Šta ima? Ma ništa, sedmicom dolazim. Gle, bura, šta mi se sad desilo kad sam bio u Q3 i izlazim iz auta i gledao. Gledaj, puklo ovo. Mislim, pukla je maska, brate, ali ta maska 300 evra jebi ga. Šta fejkaš, ovo moja maska. Nije fejk. 1000 dinara, čekaj. Pa isto si ja mislim, isto je. Isto je, samo moje pukla više ovdje naprosto, gledao. Jebi ga. Šta ćemo snimat, bro? Ja mogu do 9 i to je to. Ja idem da streamujem onda. Ma lagano, ma da. Ma gdje je lagano, brate, nećemo da stići sve. Ba ja, za 2 sata. Snimo za moj challenge jedan kako jedan. Ma ja ću sklekove, ono, pumpanje. Ali ne znam da ćemo stići sve, brate. Nešto sam mnogo hajpovan, brate, danas. Mislim, imam tu energiju za klipove. Moramo rekord. Ako stignemo, je. Bateriju, jesi ti napunio? GX. Nisam. U auto bi je talo. Šta ćemo popiti? Pa ja ću. Moš ti ječam? Neću. Vozim, brate, ne sam napijem. To za stream. Ma, CDV tu jedno iza. Sad ću. Znaš da sam se... Evo. Mislim, Anja mi slala. Ko? Konobarica. Anja mi slala neke poruke. Ozbiljno? Ma da. Ponovo. Šta, slike neke opasne? Ma nije slike. Dopisivali smo se. Pošto, hoće biti nešto s njom? Sanjom onom, tkd. Ona tiktokirka je što igra dancehall. A što ti hejtuš? Šta ti tvoju bivšu? Barbie kao. A buraz, ono nije bivšu, ono je za... Šta ti svakog hejtuješ? A buraz, ne hejtam svakog, ima jedna delika koju ne hejtam, ali... Ne, pričat ću ti to. Imam nešto ozbiljno da ti kažem, ali majke mi. Ne, ozbiljno ti kažem. Ti ozbiljan, mislim to je. Ne, ozbiljno. Od sad što ćemo snimati klipove, okej. A sad imam stvarno nešto ozbiljno da ti kažem. A neš mi verovat i 100%. Gle, ovo, brate, u vodi neki mravi. Šta peni ovo se dvita jedem ti život. Ma ne, slušaj, snimamo na brzinu jer sad će padati kiša. Da. A šta ste teo reći? Zato sam te zvao, sam te u kafić nešto da ti kažem, brate, bitno. A ti? A? Ma kad si ti bio ozbiljan? Ne, seri. Nije, majke. Kao ne, seri. Ne. Pa ne, iskreno. Pa kad smo ti ozbiljno pričali? Uvijek se zajebamo. Brat, šta tu ima? Slušaj, brate, čekaj. Čekaj, brate. Ima nešto što mi nećeš sigurno verovati. Sam uzao nešto drugo da pijem. Šta? Reci. Juče, brate, sam bio u jednom klubu. Ček samo da navrnem. Napio sam se ko budala. Boga mi. A ne, znaš kako, ja hoću to tebi da kažem zašto si mi dobro drug, veruj mi. Znači, hoću to da ti kažem. Ali, hoću na brzinu da kažem, idemo da snimamo ko ćeš i to je to. Ne, ali da gle, iskreno, nekako mi ironično izgleda, znaš. I onda... Nije ironično, nije ništa ironično, brate. Ček samo sjeba da mi ode telefon. Moram ga ovako držati zbog maske ove. Mislim da sjebe se. Ko još tako drži telefon, šta? Flex kao? Nije nego čovjek. Ajde mislim, šta sad da te gledam? Šta? Pa reci, šta? Mislim, ne znam šta može da bude ozbiljno povezano za mene, znaš. Nije oko YouTube-a, ništa.
Nadržimo se sad ono, od rođenja pa kao da ima nešto ozbiljno ono što povezano s nama, kapiraš, alaj. Ma nije oko YouTube-a, nije ni oko para, nije oko, razumeš, kako to da ti kažem, brad? Glupo mi da ti kažem. Pošto meke? A? Posta si meke. Ne, sari. Ne, nije ni oko para, ni oko YouTube-a, ništa, brate. Jel se sjećaš kad smo, snimali u Bigoneće vape? Ha? I kad je tvoje, kad si stavio story sa mnom? Da, da. I kad je tvoja sestra odgovorila kao, ovaj mi kao lep, nešto tako. Za mene rekla. Pa nije rekla baš lep, ali ona rekla je kao on je jedini okej od tih youtubera, kao. Pa dobro, to je... Mislim, ali u smislu kao ovako izgledaš okej. To znači da okay. Sam okej, okay. Znači sam okej. Pa okej, okay, kao, respekt. Ne, to je meni, brate, ostalo znači, dosta u, razumeš, ono, kak da kažem. Ostalo mi u sećanju to što je rekla, razumeš, ali ništa ono loše, jebi ga. Kuraz, juče sam se, znači, opasno napio. Ko budala? Pa dobro, mislim. Šta? Kako je to veze imao što smo mi jeli ćevape, ono? A ne, kažem ti, ne što smo mi jeli ćevape, nego što je tvoja sestra odgovorila tu na tvoj story za mene da sam ja lep. Mislim, ne lep, šta je rekla, ne znam ja. Ma da, da si okej, okay, šta? Pa da, slušaj, juče kad sam bio u, znaš onaj, kako ideš tamo, bulevarom i oni Kinezi, pre te Kineza ima ulice, ima play kafić. Tamo to levo. Nije kafić, to nije kafić, to je klub kafić, ono, nešto da, tako. Da, da, da. I nebitno, ja juče bio tu sa drugarima, brate, i posle nekih pola sati ja provodim tvoju sestru tamo. Bajke. Ozbiljno. Da. Ona je bila, mislim, ona je sad kod nas, kontaš ona inače u BGL, ali sad je u NS ovde. Vidio je kako su lepe. I uglavnom, ne sad ozbiljno, brate, nije nikakva sprdnja. Provalim ja nju posle pola sata. Ja, znaš, glupo mi da ne pričam i da kažem me, znaš, pošto stalno snima se stalno, brate, koliko snimamo sad klipove. A dobro i... znaju ona tebe, pa vidi i na storiju, a gleda verovatno neki klip ono. Da, i ovaj, ja je prišao ona, ali kažem ti, bio sam baš pijan. Evo, majke, da ne, znaš, da ne misliš kao, da sam nešto uradio, trezan, ja ne bi nikad ništa tako nešto uradio što ti sad kažem. Ma ne znam, nerealno zvuči priča, ali dobro, ajde. I kažem ti, brate, posle pola sata sam je provalio i bilo me glupo da je ne pričam, razumeš, jer mi stalno smijemo klipove ono. Ma da, vidjela. I prišla sam i bila ona sa dve, tri neke drugarice. Bili tamo neki likovi, ali prilazili njenim, razumeš, stolom ovo, ne meni noš bolje, a da blim s njom nego neki drugi likovi. Mislim, kako to da si ti izašao? Mislim... Buraz, izašao sam, karantin traja mjesec dana, moramo otići, znači neku devojku. Pa moramo daći neku devojku, brate. A? Ma ti samo livestream, dobro, ajde, i. Pa brute, nije lijepo sad da me zajebaš, jebate. Ne, pa ozbiljno, pa ja izlazim koliko puta, brate. Samo što ja ne kačim storije da je izlazim, jebiga. I nebitno, brate, evo da ti izbrzam, da ti kažem, odma, prišao sam joj. I ništa, ja rekao, taj sam svi mi ono znao, naravno, rekao, naš ovo, ono, mi se tu zagrlili, ono, pozdravili se. A dobro, klasika. Pozdravili se, i ja, brate, rekao, šta ćemo piti, a ja ove moje drugare, rekao, čekajte, znaš, bit ću malo s ovim... I ti sa njom kao šta piti? Pa, brate, što ne bi, ja sam ovima rekao, ja sam bio sa tri drugara. Ja sam, buraz, došao za njen sto, i teo sam, buraz, da ostanem. Al što, šta? Buraz, da popim jedna, dva pića, šta je tu loše? A dobro, ajde, mislim, ne znam. Jeste ti sestra, brate? Priča je kao ono... Ne, jeste ti sestra. Ti isklopio nešto, da mi iznerviraš, jel? Nije, brate, boga mi. Nego, tvoja sestra, ono, popim jedna, dva pića, bilo mi glupo, brate, znaš, s tobom sam dobar, a... A znam ja da je to vodi, zajebi. Ne znam. Dobro, ajde, nastavi, mislim. A buraz, a što bi se ti tako nešto ljutio ako bi se desilo? Ne, reci mi sad iskreno. Jeste tebi tu sestra, ali nije ti ni prava sestra, polusestra, ali tako? Prava sestra. Prava sestra. A, brate, ništa, jebi ga, boli me kurac, ja ću ti reći jer sam ti drug, vidim ravno. A šta, ajde reci. Bravo. Dobro, nebitno, ajde, samo kreni, mislim... Nebitno, malo, brate, platio sam... Špika je jako čudna, zato što ti kao, meni govoriš šta s mojom sestrom i ti još znaš da je to moja sestra i ti njoj tako prilaziš. Dobro, brate, upusti se malo, ono, upusti se. Kontaš ti i ja smo, aj, dobro. Upusti se malo, brate, pa s tom snimamo klipove, brate, ali što ne bi mogo sve. Da se blejim s tvojom sestrom, brate? A dobro, ali šta je bilo, ajde, šta? Mislim, okej, okay, ako je bleja, ajde, ali... A nije bila ti, bleja, ne? Ti kažeš kao ozbiljna priča, pa ajde. Dobro, brate, koji ti kurac, evo šta si prso tako jebote, šta, ne razumijem. Brate, ništa, platio sam piće, popili smo dva ona gin vodka. I kažem ti, ja sam pre toga još bio više, popio sam previše. Ma ti si debil, na ispiranju odmah. Nisam... Dobro, ali ajde, pređi na stvar, misliš, šta si uradio, šta je, ajde. Tu ideš okolo, reci, šta je. Mislim, gledaj, ja sam se iznervirao zato što... Što si iznervirao, snimit ćemo sad klipove. Ne, stani, snimit ćemo klipove, brate, bit ćemo srećni, snimit ćemo... A nije do klipova, nego do toga ti nešto uradio. Ajde, pričaj. Šta si uradio? Buraz, ništa jebote, video sam je, zablejali smo, spontana bleja. I... To je to, brate... Poljubili smo se i to je to, ali samo to, ništa više. Da, da, kao, poljubili se.
Moraš ja, kupiti. Ja koji sam jako... Znači, ali nije ništa slušaj, više, ona je rekla... Ja koji se ne nerviram, inače, ja sad cupkam mnogo, možda, možeš da skontaš koliko je to. To. Idi u kurac. A nije, stani, stani, brate, nemoj, nemoj. Koji ti kurac, jebamo, stani, koji ti kurac. A ne, stani, ona je rekla... A dobro, zajebavaš se, misliš, šta ono, videli ste sad, sad me tu prosipaš spiku. Ne, ne, zajebam se, ne zajebam se, mogu se sukunuti, ne zajebam se. Ne zajebam se, stvarno, desio se poljubac, ja... Brate, koji ti kurac, alo? Šta? Koji ti kurac, brate, stani, dođi, dođi da ti kaže nešto. Koji ti kurac, pa brate, bio samo poljubac i to je to. Koji ti kurac, a zajebam se, prenke, prenke, ama, gle kameru, gle kameru! Koji ti kurac, gle šta li kuradi? Alo, koji kurac? Pa prank je bio, druže, prank pa ne možeš bio. Tako, znači, još sam te krenuo da ti kažem, pa ona je starija od tebe i to, mislim, sestra mi je kapiraš, ali... Ali dobro, brate, jeba, mamu, sprnja je prank, koji si, ja mi nisu znao da ćeš toliko prsta ti poverovati. Druže, mislim, teo sam na tebe, ali ajde kao. Au, ljudi moji, znači, nadam se da ste živjeli klipu. A kako si tamo utako kameru? A jebi ga, između cveća, onak. Znači, ljudi moji, ovo ja mislim da je najjači prank ikada snimljen na Balkanu. Ja ne znam šta da kažem. Ne znam, brate, ja sam i dalje malo nervozan, mislim, takvu stvar da mi kažeš, ali ajde. A, brate... Dobre, dobre, ljudi. Inače, ljudi, teo sam ga prankovati za nešto drugo, ovo jeste stvarno ono malo glupo, mislim, kao sestra, ono, ali... Jebi ga, dobre, dobre klip. Aha, yeah. Au, brate, ja gledam šta će liko raditi. Tako da, ljudi, eto, to je to što iče ovoga klipa. Znači, za malo čašu razbio čoveče. Zbog prenka. Pa, druže, nisam znao šta da uradim, mislim, šta, glupo mi je u kafiću tu. Dobro, ajde. Jeo te, ništa, dobro, eto, to je to, obavezno svi moji. Udarite like, znači ako na ovome klipu bude 50.000 lajkova, radit ćemo još jače klipove i prankove, vidjet ćemo. Na mitra. Da. Tako da, zapretite nas također na Instagramu, svi mi sad dobro, je, sad, i... Kristijan Golnito, ja sad imam energije. Smorio sam se, majke mi moje. Ide kurac. To je to, ljudi, vidimo se u sljedećem videu, sljedećeg klipa, foto. Ćao.